Žikica Jovanović iz Krnjiševaca je u 22. godini izgubio bitku s opakom bolešću. Sa željom da ne izbledi sećanje na ovog izuzetno talentovanog fudbalera, mladi Romi iz Srema godinama unazad okupljaju se na memorijalnom turniru na čiju inicijativu se ova sportska manifestacija i održava. On je bio stvarno dobar, nikog nije nikad uvredio, bio je za sve, svima je pomagao i zato se je održao ovaj turnir, zašto je bio mnogo dobar dečak. Pa to je bio drugar i familija naša koje smo ovde igrali, kao deca smo se družili na ovim terenu, no to smo igrali taj futbal. Turnir se najpre održavao početkom maja, da bi posle tragedije pomenutog mladića postao memorijalni i sada se održava krajem proleća. Učešće na ovogodišnjem uzelo je 8 ekipa, a podršku pri održavanju istog pružili su opština Stara Pazova, mesna zajednica i lokalna kancelarija za inkluziju Roma. Ovde je populacija romska 10%. Znači to je nije zanemarljiv broj uopšte, tako da aktivno učestvuju u životu Krnjiševaca. Naravno, čak i u mesnoj zajednici imam, moj zamenik je romske nacionalnosti. Nastojimo da Romima pomažemo u raznim aktivnostima koje se tiču afirmacije. Konkretno kroz ovaj sport smatramo da će na taj način Romi da se integrišu, da će biti aktivni u nekim društvenim tokovima. Pored obrazovanja koje je nama suštinsko, svakako jeste važno da se romska nacionalna zajednica bavi različitim vidovima sportova. Ova sportska manifestacija sledeće godine obeležit će značajan jubilej, 3 decenije otkako se održava u najmanjem selu Staropazovačke opštine.